Ja sam Ružica Stanisavljević, imam 20 godina, iz Vranja. Društvena neka devojka, uporna, žena voz, brza sva u brzini nekoj. Nadam se da će mu se večera svideti i da će bude bolja nego kod jučerašnje devojke. Nego, hoćemo mi nešto da jedemo? Pa znaš da ne bi bilo loše. Šta ti je ovo? Čak je ovo kanta za džubre ili šta je ovo? Kakva kanta za džubre? Da, on ima šanse kod mene. Ovaj obrok ne znači ništa. Jao, ja nisam spremila dezik za danas. Stvarno? Ne. Auuu.